Učesnica realitija programa Elita Miljana Kulić razgovarala je sa Markom Janjuševićem Janjušem ispred Bele kuće povodom njenih optužbi da je on snimao kontroverzni video materijal o kome ukućani bruje već neko vreme. Janjuš je i dalje u šoku jer ga je Miljana prozvala, a on tvrdi da je sve laž i da on nije taj koji je snimao golu u krevetu. Jel će ti biti teško kada me pošalješ u zatvor jer si slagala da sam te ja snimio? Upitao je Janjuš. Ma daj, sve se zna, ti si taj koji me snimio, a da ne pominjemo to što ti je Aneli igrica, rekla je Miljana. Najveća emocija ovde mi je bila sa Aneli, rekao je Janjuš. Nije, najveća emocija ti je bila i ostala prema Maji, dodala je Miljana. Kako tebi nije žao da me okriviš da sam te snimao? Upitao je Janjuš. Sve se vidi, tvoje patike, Zolina majica, nastavila je Miljana. Miljana, neko se sprdao sa tobom, dodao je Janjuš. Svi znate ko je to, ali ja ne želim samo zbog Marinkovića jer sa njim imam zlatno dete, govorila je Miljana.